teške su ljudske sudbine. U selu Mojstir obišli smo šestočlanu porodicu Halida Adilovića, koji živi sa suprugom i četvorom maloletne dece za kojim se poigrala sudbina. 24. avgust 2020. je datum koji će ova porodica pamtiti ceo svoj život. Dok je bio u susjednoj šumi, gde je sekao drva za prodaju, od čega je živeo i podizao svoju porodicu, jedno od stabala je palo na njega, gde je i dan danas u kolicima. Obišli smo ovu namučenu porodicu, obredovali sa manetima prijatelja ljudskih sudbina i uručili novčanu pomoć. Ali evo, mi smo danas došli kod vas, čuli smo za vašu sudbinu, sudbina se poigrala s vama, vi ste bili u šumi, vi ste živeli od drva. Živeli smo tako od drva, to su nam bili prihodi, da izdržavam porodicu, da tako to. Ali sudbina je taka od Allaha bila, da sam imao tu povredu, da sam saostao invalid u kolicima. Aj, evo Hido, pored te nesreće koja mi se desila pri 3,5 godine, ta povreda, i imao sam tu nesreću da sam se razbolio, da sam imao operaciju pre 15 dana, imao sam tumor na stomaku i operisan sam u kliničkom centru u Beogradu i evo sad sam tu na oporavak. Mnogo vam hvala što ste došli. Obradovali ste mi djecu i sa garderobom i sa namirnicama. Hvala vam. To je za nas od velike značaja takva pomoć, jer ja sam u takvom stanju da ne mogu djeci nešto prirediti da bi obradovao svoju djecu. A vama hvala što ste došli, što ste ne obišli. Reci mi, Halide, od čega vi živite? Pa trenutno imam, primam je to kućnu negu, to što mi opština pomaže. A kolika ti je ta nega? I taj dečji dodatak imamo. Eto, to mi drugog prihoda nemamo. Imam ženu i četvore maloletne djece. A reci mi, koliko je ta nega što primate? Ta nega je 27.000, to što primam. Ja ovu kuću sam sagradio, ali nisam uspio, dok sam bio zdrav, da uselim porodicu. Samo je kuća bila omalterisata, a ovo što vidite, ovaj nameštaj, to su sve bratstvenici, prijatelji i dostavi koji su čuli za mene, za moju povredu, za moje stanje. Skočili su svi humani ljudi i pomogli su, uselili su mi porodicu. Tako da danas, eto, živim tu gde jesam, uz pomoć svi dobri ljudi. Halide, deca idu u školu? Da, troje dece mi idu, tri čerkice idu u školu, a najmlađi sin, on je 4,5 godine, on je još uvek mali, on ne ide tu je, a tri čerkice ne idu u školu. Najstarija je 7. razred, onda druge dve su 3. razred osnovne škole. A kakvi su đaci? Pa, hvala Allahu, lepo uče, odlični su đaci. I baš bi se u ovom prilikom zahvalio svim doktorima koji su baš skrenuli pažnju, lepo me gledali, lepo primili, lepo operaciju su mi uradili. Zadovoljan sam svima njime
i baš ovom prilikom želim svima da se zahvalim. Reci mi, sine, kako se zoveš? Emina. A reci mi, Emina, koliko imaš godina? 12. Ideš u školu? Idem. Koji si razred? 7. A reci mi, kakav si džak? Odlično. Jer je malo danas ovde za tebe? Pa nešto smo doneli, eto, tebi, sestrama i bratu tvoje. I malo je, hvala mi, Džahido, što si nas obradovao, što si posetio moju babu, moju majku, moju brata, sestre. I puno ti hvala. A reci mi, imaš ti neku želju? Pa, imam. Reci. Hvala. Imam jedno da mi baba prohoda. Reci mi, Merema, kako vi se snalazite? Teško, dok mi teško je. Komšija, svako oni pomaga, svi pomaga, tako teško. A imate li stoke šta mi? 4 krave. I može li te 4 krave i Darije da bude? A da bo mi pa onako, slabo nešto. Mi više ovako telat, ono, držimo pa prodajemo više ono za i Daru, znaš? E više nego sir što pravimo. Mleko to niko ne uzima i tako. Hvala tebe, Mijahido, što si nas obišao danas, mog muža i moju decu, obradovao si me. Hvala ti puno tebe i tvojim prijateljima. Bog ti pomogao i što uboga željeo, što si došao da vidiš ovu familiju, da ih obraduoš i tako. Ja sam čuo za sudbinu. Koja je zadesila njega. Sudbina od Allaha, taka, zadesila sudbina i to nije to lako preći, ali sve što je od Allaha moramo da prihvatimo. Sudbina se poigrala sa porodicom Adilović. Halit je pre 3,5 godine imao nezgodu i prikovan je u kolicima. Ima 4 maloletne dece, a jedini prihod, kao i sam što je rekao, je nega 27.000 dinara, dečji dodatak. Kao uvek, od vaših amaneta koje dajete meni, za ovu porodicu sam odvojio 1000 eura. To su vaši amaneti. Ja, svi mi znamo kroz šta Halit prolazi i šta ga je zadesilo. Pa eto, ja sam odlučio od vaših amaneta 1000 eura za ovu porodicu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Bujrum, burazere, to su amaneti, one što mi narod mene daje širom svijeta. Znam kroz što prolaziš, ali sam želeo da ne budeš zaboravljen. Ja se nadam da će mnogi ljudi doći na ova vrata i da će vam podršku. Hvala svakom druga volja. Hvala svima. Hvala tebi, Hide, i svima koji se setili da pomognu. Hvala svima nezaboravno. Allah svakog da nagradi, da vas da ima. Da Allah svakog sačuva. Teške su ljudske sudbine, poštovani prijatelji. Ja uvijek kažem, hvala svim dobrim ljudima na manetima koje dajete meni, na moju dušu. A dobro, neka se dobro vrati.